Otkrivam vam tajnu najsočnije i najbogatije pite sa sirom od gotovih kora. Prvi zalogaj ove pite probudit će uspomenu na miris detinjstva, a ukus će zagrejati vašu dušu. U jednu činiju ću najpred da izmrvim 450 grama sira. Koristim kombinaciju starog sira i fete, ali možete naravno prilagoditi prema svom ukusu. Dodajem 3 cela jajeta i malo soli. A zatim sipam 100 ml mleka i 80 ml ulja. U smesu ću zatim da dodam 1,5 kašičicu praška za pecivo i sve dobro da promešam kako bih lepo sve sjedinila. U šoljicu ću usipati malo gazirane mineralne vode kao i malo ulja, pa sve to promešati. Nauljit ću pleh i premazati ga. Najpred ću da stavim jednu koru, ovako, premazati sa malo ulja, pa preko nje staviti drugu koru. Ovu koru neću mazati samo uljem, već kombinacijom gazirane vode i ulja. Pazite samo da ne preterate, da ne bude previše mokra kora. Ostale kore ćemo ovako gužvati, a zatim ređati u pleh jednu do druge. Dobro uvaljajte svaku koru. Pustite malo da se odsedi. I popunite sve. Kada sam popunila prvi red, poprskat ću sve uljem i vodom. A preko ću ovako da stavim još 2 kore. Ostatak fila ću sipati preko. Uljem i vodom. Još malčice poprskati i premazati ove kore koje nam vire sa strane. I ovako upakovati sve. Ostavili smo 2 kore sa strane kojima ćemo da preklopimo pitu i potrebno je da je ovako upakujete, bukvalno kao mali lepi paketić. Prvu koru ću sada premazati ovom kombinacijom vode i ulja. Staviti preko drugu, pa i nju upakovati. Ovo su inače deblje kore, pa ukoliko imate tanje, možda će vam biti potrebne 3. I ovo ću malo da premažem. A zatim da umutim jedno celo jaje i u njega da sipam malo jogurta. Sve ću to izmešati i sipati preko pite. Uz pomoć četkice ću da sve lepo razmažem, a rernu sam već uključila da se zagreje i to na 200 stepeni. Ja volim da pospem uvek susamom. Pa ubacujem sada pitu u već zagrejanu rernu, na 200 stepeni pečem nekih 20-25 minuta, najbolje da pratite. Ostavite malo da se ohladi pa je onda isecite. Mi nismo imali baš strpljenja pa smo je ovako vruću sekli, ali evo čisto da vidite kako je lepa. Nemam mnogo snimaka da vam pokažem kakva je jer je jako brzo pojedena. Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept, pišite mi ako je tako. Ćao!